Y, samo još da ti kažem, taj host, master, gde si otišao da slušaš. Ti servis, to što je, da kažem, što vidiš na monitoru, to su čisto, kako da ti objasnim, za obaveštavanje više. Znači, desi se više puta da to ne radi, ne funkcioniše, ne prikazuje ti, ne čuješ se. Nije ono što je realno. Znači, u pozadini realno ovo uvek radi. Nemoj da te zbuni nekad da ne vidiš kako aktiviraš repetitor, da ne čuješ razgovor kroz svoj repetitor i tako dalje. Nekad to ne funkcioniše, ali to ne znači da repetitor ne radi. Eto, to je to. Jasno, dobro. Evo, ove novotarije, interneti, čuda i mreže, DMR-ovi, repetitori, linkovi, Pirot Beograd preko Sofije, sve to funkcioniše i kažem ti, ja sam prezadovoljan kako to radi. Važi, čujemo se kasnije, 7.3. Pokušat ću direktno da te dozovem, ne preko repetitora. Važi, ja sam seo da večeram, poslije ću radionicu pa ću ja da isprogramiram da zovem direktno tebe, pa ćeš vidjeti.